Putovali smo i u Bosni i Sloveniji, i Hrvatskoj, i Makedoniji. Imam strah neki zbog toga, ali... Svi su bili zainteresovani da znaju ko je Sexy Maja, da pričaju sa njom, da čitaju njene blogove, da je komentarišu. Znači, ali u principu najviše se pričalo o tome ko je zapravo Sexy Maja. Poslali su jedan kamion drvenih sanduka, mrtvačkih. Šta da se radi sa desetak sanduka? Što je mene tako iznerviralo, to možda bude kamion stane desetak sanduka.